Dobro jutro, dragi gledalci. Ja imam ovu cvetnu haljinu, iako napolju ne bi se reklo da je leto. Kiša je, da znate, ukoliko se spremate za posao, malo tmurno vreme, ali ne dajte da vas to poremeti. Bićemo s vama do 11.10. ovog jutra. Aktualne teme, zanimljivi gosti, gospodin Marić samo što nije stigao, kao tako reći svako jutro, a Aleksandar Crnomarković, novinar Informera, naš prvi gost, prelistavamo dnevnu štampu. Dobro jutro i dobro nam došli. Evo, da vidimo šta se piše u Informeru ovog jutra. Fudbal ćemo malo kasnije, ta tema me negde najviše boli ovih dana. Juče smo pričali o tinejdžerima koji prave drogu po receptu sa interneta. Pričali smo da u centru Šumadije je negde najproblematičnije trenutno, ali nažalost bilo je slučajeva i u Beogradu i u Vojvodini. Mlada deca koja neretko i po prvi put da su baš tada probala drogu i da su izgubila život u najstrašnijim mukama, kao što je bilo sa dečkom iz Beograda. Tačno, ali ono što je korak dalje, nažalost, korak unazad, odnosno još gore, i ono do čega smo mi došli, a to su informacije koje smo dobili od relevantnih stručnjaka da tinejdžeri, ova tri tragična slučaja tinejdžera, oni su jednostavno kupili tu drogu od dilera droge. Mi smo dobili informacije da tinejdžeri sve češće putem recepata, mi smo juče u Informeru tražili po internetu i uspjeli javno da nađemo. Čekaj, ste juče da nađete recepte? Informer je juče kupio drogu. Ne, ne, ne. Čekaj. Da se razumemo. Našli smo, tinejdžeri su počeli apsolutno da prave po receptima sa interneta u određenim podrumima, garažama, da prave te substance, znači da prave... Čekaj, djeca prave drogu više, ne treba narkodileri. I konzumiraju je. Mi smo mislili da... Da je to nemoguće, nama kažu stručnjaci, imate na internetu, mi smo našli holandski sajt, tačno vam piše, onako, tačno da izaberete, kao na sajtu ima. Kupite ovako apoteci, elemente. Ako hoćete kristal met, ako hoćete to, naravno, oni tu mešaju mišom lor. To nisu blokirani sajtovi, to nije, to neko prijavio. To bi uglavnom trebalo da bude blokirano i uglavnom je to dostupno na onom dark webu. Čekaj, oni prave od mišomora drogu. Evo piše. Ne, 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 tu se stavlja svašta u zavisnosti toga šta prave. Sona kiselina, bor. Sona kiselina, benzen, tablete za smirenje, puder u prahu, sad to oni dodaju, ne znam. Čekaj, sve oni to imaju da kupe i u apoteci i u raznim farmaceutskim... Pa neke stvari nemaju da kupe u apoteci, na primjer, ne možete vi u apoteci kupiti čist adrenalin. Ali evo, skoro je bila na jednoj televiziji emisija gde je jedan moj kolega novinar išao i radio onako skroz pokriven. Pa čekaj, to ima u ustanovu. Ima u ustanovama i on je radio emisiju i u emisiji jednostavno je ušao u tu jednu laboratoriju i stoji čovek u kanta od 10 kilograma čistog adrenalina. Odakle to njemu? Sad pitajte Boga. Jednostavno, očigledno neke stvari cure, neko nešto prodaje, ali ono što je najopasnije je što jednostavno... Sad, ovo nikako neću da kažem, droga je smrt i droga je najgora moguća stvar. Dobro, da li je redakcija Informera napravila drogu? Naravno da nije. Naravno da nije. Mi se zalažemo, mi se apsolutno zalažemo. Ne, vi ste probali da vidite da može da se nađe. Ne, ne, mi smo probali da nađemo recept. I recept smo našli i to je jako zabrinjavajuće i zato smo tome poklonili dve strane, da vi na internetu možete da ukucate recept. Za pravljanje, prvo pitanje, ja zaista ne znam, ja sam novinar, ja ne pravim drogu. Ja ne znam da su ti recepti tačni, da su pouzdani. A dobro, svako može da napravi, deca mogu drogu da napravi, mogu i novinari. Pa mogu, ali ko zna koje posledice mogu da imaju ljudi ako uzmu s interneta. Evo ja sad zaista još jednom apelujem na roditelje da strogo kontrolišu, evo čak i sve što im deca na internetu rade, imate onu istoriju tamo na svakom pretraživaču. Evo, u nekim novinama, nije kod vas. I tražite, jednostavno ovo je ludilo. Otkriveno je da je Darko Kostić, uhapšeni modni kreator, drogom snabdevao čuvene voditeljke i pevačice. Jesi znao za to? Ne, zaista. Pa evo, u novinama piše. Pa dobro, znate kako, ja sam o tom slučaju čuo razne priče još ranije, naravno, evo sada kad je to potvrđeno. Ono što znam je, kao i vi navode, problem je bio u tome što je valjda on slikao nekog maloletnog dečaka, onda on nije imao da mu plati, onda je tražio taj modni kreator seksualnu uslugu u naturi, da mu tako plati, što je strašno maloletni dečak i onda je poslije izašla i ova priča za drogu. Ali govori se da je tu sukob na najvišem nivou
u Gej Internacionali u Beogradu. Još jedan jako popularni, jako uticajni čovek koji drma medijima, da se njemu zamerio Darko Kostić i da on sve ovo organizuje proti njega. Postoji mogućnost... Znaš da je to neki jako uticajan čovek koji drma Srbijom. Postoji mogućnost, ali ono što ja hoću da kažem je da priroda mog posla je da poznaje mnogo ljudi, priroda mog posla je da poznaje mnogo uticajnih homoseksualaca. Jer kad bi ti rekao da iza napada na Darka Kostića stoji taj čovjek, rekao bi da napadaš konkurenciju. Pa dobro, ali evo, ja mogu nešto da kažem sigurno, pošto znamo što mi pričate. Naravno da znam, ali taj čovjek... Znaš kome se zamerio Darko Kostić? Znam, ali to ću sigurno da kažem, apsolutno mislim da nema veze napadati konkurenciju. Ne bi ja napadao konkurenciju, ja sam duže sam s tim čovekom zajedno radio u određenim firmama nego što sad radimo u različitim firmama, ali sam siguran da taj čovek nema veze. Čega, nije jasno nikome, to su šifre. Pa nema veze, čovek koji je na čelu jednog lista. Ne, neću, kažem samo čovek koji je na čelu jednog lista se sad sumniči, ali ja mislim da to apsolutno nije tačno. Da je Darko Kostić kriv sam. Ono što kaže policija da je kriv, ja poznajem tog čoveka i iskreno mogu o njemu sve najbolje da kažem. Ja nikad nisam bio čovjek koji podržava homoseksualizam i sve te stvari. Ali mi smo moderni ljudi, mi sve podržavamo. Ne. Dok je to u granicama normale, dok to nije... Dok nije silovanje, dok se ne koriste. Dok nisu ovakve stvari, droge za silovanje... Čekaj, kakva je to droga za silovanje? Ste vi otkrili? Mi smo pisali i o tim stvarima postoje te droge. Kakve su to droge? Evo ovde su stručnjaci rekli da je to zapravo tečni ekstaz. Pa nije baš tečni. Ili je to kamagra, ili je to viagra. Pa to neka mešavina, kao što ovde gledate. To je jednostavno neka mešavina. Sa mišomorom nešto. Neka mešavina koja umrtvi, ja moram reći žrtvu. Ne mogu reći nikako drugačije. Koja nije svesna ni gde je, ni šta je. Ne zna ništa, jednostavno. Mislim, to su strašne stvari, ja kažem. To su strašno teška krivična dela i strašne stvari za koje bi se trebalo najstrašnije odgovarati. Ali samo da zatvorim ovu temu sa tim modnim kreatorom. Ja sam i mnogo ranije čuo raznorazne, o kojima neću sad pričati, strašno ružne i užasne priče o tom čoveku. Nisam teo da verujem, nisam teo da sudim. Ja čoveka poznajem. Sad vidim da je uhapšen. Ja ne znam, da li je ovo neka nameštajka? Ne znam, ali siguran sam da će organi to da utvrde. Ne možete vi nekome baš namestiti jednu takvu stvar. Ne, već je bilo jedno hapšenje zbog droge, overdoza, pa je on demantovo da je privođen, spasili su mu život u urgentnom centru prošle godine. Ne, nije tajna uopšte da on to konzumira. Imali ste situaciju, on je više puta postoje informacije bio na urgentnom centru. Čak su tu razne priče. Jedva su mu život spasili. Život spasili. Razne su tu priče bile jednostavno stravičnim bahanalijama koje su se događale kod njega u stanu i sve to. Ali opet kažem, sve je to u četiri zida. Iako ja niti želim ujutru da o tako bizarnim temama pričam šta se tu radilo, šta se tu događalo, hoću da kažem ono što je u njegova četiri zida. S jedne strane, Evropa od nas traži da se svake godine u sklopu evropskih integracija, otvaranja novih poglavlja, organizuje dve, tri gej parade, a s druge strane dolazi do ovakvih situacija. Da li je to možda napad na evropske vrednosti u Srbiji? Ko stoji iza toga? Ja ne mislim da je ovo napad na evropske vrednosti u Srbiji. Ja mislim da je u Srbiji već godinama vlada napad. Dobar deo Srbije smatra da treba da uđemo u Evropu od pozadije, ne od napred. Pa dobro, ako je to cena, onda tamo ne treba da uđemo nikad. Ja smatram jednostavno da je ovo što se dešava sa ovim gej paradama svako nikakav problem da oni imaju jedan dan da šetaju, ali mislim da ovo polako postaje silovanje porodičnih vrednosti u Srbiji. Neki su predlagali da se izvrši neki test na drogu za vreme gej parade. Pa dobro, ne radi se o tome, o testovima na drogu. Radi se o tome da je sve počelo tako što su oni govorili kako nemaju pravo jedan dan da prošetaju gradom. E onda su počeli svake godine bez ikakvih problema da šetaju gradom svaki dan i to blokiraju centar grada. Što je problem? Prošetaju na ušću Beograda Rube. E sad imaju nedelju ponosa. E sad je najnovija priča, predlog, da bi gej parada mogla da bude i u Beogradu, a istovremeno i u Čačku, a istovremeno i u Kragujevcu. U svim gradima. Dajte ljudi, ajde da blokiramo celu državu jedno 10 dana. Ali Jelena Krleuša kaže, trčeću gola do Rusije ako pobedimo Brazil. Ajde da živimo od pozadija, ne od napred. Šta kažete na to?
Pa dobro. Evo, to je odlična ideja. Evo, pozdravljam. Sve pozdravljam. Jelena Karleuša, pa znate kako, ja ovu ideju pozdravljam. Ako je ona jednostavno usmerena na tome da maksimalno motiviše njenog supruga Zorana Tošića, jer mi večeras imamo strašno bitnu utakmicu sa Brazilom. Ja mislim da je nama Karleuša fali u ovom timu. Pa dobro, svakako, pazite, sve ozbiljne reprezentacije... Oni imaju Karleuša svoje. Da, ne, imaju neki vid svoje Karleuša. Sećate se onih Meksikanki, Argentinki, Brazilki. Svako tu ima jednostavno neku tako ekscentričnu ličnost koja jako dobro fizički izgleda i koja privlači pažnju na sebe. Dobro, ali obrukali su se vaši izveštači iz... Pa nikako. Mi imamo ozbiljnog izveštača tamo. Ne, ali izveštač... Srpskog telegrafa svaki dan izlazi sa nekom lepoticom, da li iz Kolumbije, da li, ne znamo, komu je danas ovde? Sad ćemo da vidimo, ne znamo, Dražen Ostojić, isto Dražen naš Ostojić, dragi gost. Evo, bila je... Znate kako ja mogu to... Čekaj, jedino... baši i samo gledaj utakmice. Ne, znate kako oko. Ja to jedino mogu da opišem. Mi imamo jako ozbiljnog novinara. On je usmeren samo na tere. Pa ne samo to, ali on je skoro oženjen čovjek. Mislim, pa oženjen je i Dražen. Dražen je davno oženjen. Dražen je davno oženjen. Ali je Dražen profesionalno, Dražen je posao. Dražen je davno oženjen i već polako očigledno ne, impulsi reaguju na njega. Voditeljka iz Kolumbije, pa iz Brazila, pa razne lepotice. Našeg novinara još uvek drži onaj bračni. Čekaj, vaš novinar nije slika ni sa jednom lepoticom. Pa na što ovo liče? Pa ono, mada evo ga, paže, seksi Brazilke za Informer, eto. I on je počeo da... A, pa on prati radom, prati modu. Znači sad je jednostavno, nije. Pa to, tako da jednostavno... Evo, mi pozdravljamo, videli smo ovaj snimak. Jelena Karleuša potpuno gola, ofarbana u srpsku zastavu. Videli ste koliko su fenomenalne boje. I ona tako treba goleti na tere. Ne, što se tiče toga, ne znam da li se sećate davnih dana, ja sam dosta bio... Mariću, ti si bio nešto mlađi, ja sam bio klinac. Ti si bio sve, ja sam bio klinac, ti si bio nešto mlađi. I tada si bio sed, mislim, jednostavno, Sacramento Kings u kome su igrali... Sacramento Kings u kojima su igrali Peđa Stojaković i Vlade Divac. Ja farbam posu u sedu od malena. Znaš li ko je navio za Sacramento Kingse? Navijala je Pamela Anderson. Oni su igrali finale sa Lakersima i Pamela Anderson je rekla tada pred sedmu utakmicu, dolazim tamo, ako Sacramento pobedi, skidam se gola. Na veliku žalost svih nas tinejdžera, svih nas navijača Sacramenta. Lakersi su tada pobedili Sacramento i ni Divac i Stojaković nisu uzeli prsten, a nismo ni mi videli taj prizor. Da, večera sve zavisi od Karleuše. Ja, sve nade moje idu prema njoj. A dobro, to je ono što ja kažem, nije samo tu, mislim, ja se nadam da možemo futbolski da pobedimo Brazil. Imamo još malo vremena, hajde da vidimo i slučaj Marijanović o kome ti uglavnom pišeš u Informeru. Evo, ovde je ispalo, posle svega, posle odluka apelacijalne suda, da su Marijanović uhapsili tabloidi. Da čovjek ni kriv, ni dužan, čami u zatvoru, a da ga vi tabloidi napadate. Pa bojim se da je više sud neko drugačije. Jer krijete... pravog ubicu, koji je neki uticajni čovjek iz policije, iz političkog života, ne znamo dakle. Dobro, to su neke teorije zavere. Srbi, jednostavno, Srbi, ja to ne mogu da shvatim, umjesto ovo što ja sad pričam, da čekaju da Karleuša uleti gola na stadion ili Pamelu Anderson ili da ih to nekako uzbuđuje, Srbi uzbuđuju teorije zavere. Jednostavno, nema ovde nikakve teorije zavere. Prvo policija je skupljala dokaze, tužilaštvo je istraživalo dve godine, mi novinari to pratili... Šta je policija skupljala dokaze, ona samo čitala novine? Nije tačno. Čekaj, je li policija to skupljala ili novinari? Ne, pa nisu novinari mogli da nađu identičan trag blata sa pantalona i da pošalju na sve to. Ja verujem da su novinari našli. Ne, tu nema, to jednostavno nije moglo tako da bude, ali ono što ja hoću da kažem, ovde se sad bez veze stvara neka fama. Ovde je bio advokat Zorana Marijanovića i on je rekao... A to on je advokat što ne sme nikad u studio sa mnom drugim novinarima. Ne želi. On je želi. A dobro, ne sme. Mogu ja kažem, ne želim. Ne želim ni ja da se potučem sa, ne znam, Chuck Norrisom, zato što znam da ću dobiti batin na njega. Ne, on je rekao da je Zoran Marijanović slobodan čovjek, da će, da je već kupio aranžman za letovanje. Ja ono što hoću samo da kažem.
Pravi se to samo očito da jednu zabunu. Prvo, ovo svedočenje deteta posle dve godine, mislim da je sramotno, nakaradno. Rođeni otac maltretira ćerku da se vraća u neki traumatični period pre dve godine, preko svojih advokata traži njeno svedočenje. Znači, jednostavno, dete od pet godina... Dobro, to je sud tražio. Sud je odbacio optužnicu i tražio. Da, ali zahtev je prvi. Prvi zahtev poslali su njegovi advokati. A to dete je tad imalo pet godina i vrlo je teško. Njoj će trebati godine i godine da uz psihologe vrati taj događaj. Dobro, pratimo ovo i kad Zoran Marjanović bude pušten, on odmah dolazi ovde u studio, kao što smo dogovorili. Ja sam najavio njegovo hapšenje. Najavio sam. Advokat je rekao da je možda i ljut na vas. I puštanje, i kaže da sam pao pod uticaj tabloida, ali ću ga pozvati. I vi ste krivi. Pa, znate kako, nekako da kažem... Ajde da ne kažem ono bezobrazno, rđavoj ovci i runo smeta, sad ispada da smo svi mi krivi koji o ovome izveštavamo, a samo nije kriv i apsolutno je nevin Zoran Marjanović, kome se evo opet produžio pritvor na 30 dana. Pratimo, pratimo. Ma pratimo, naravno, ja kažem šta god tužilaštvo kaže, on je za sad nevin, on je za sad optužen, glavni optuženi. I nevin je dok se ne proglasi krivim. Ali dogod viši sud smatra da ima razloga da produžuje, treba da produžuje. Sud ovo produžuje zbog uznemirenja javnosti. Evo, mi jutros pričamo o tome, to i danas na svakoj naslovnoj strani. Znači, de facto i de jure postoji uznemirenje javnosti i tu ništa nije sporno. Kogod se i ovo razume u pravu. Hvala najlepše, vreme za vesti.